kojim je ovo red da sipa. Kad počeo da mi se foliraju, restorani, suši. Da jebe me restorana, sušija i svega ostalog. Pasulj. Pa ceo život sam jela pasulj. Nema ništa lepše od hlebe pasulja. Znaš što još volim, mladi lukus to, joj, a ljuta paprika. Ljuta paprika bi legla, uf. Ajvar. Ja bih ga zaboravio, sam ljutu papriku, ali dobar je taj ajvar. Domaći. I što pali pasulj?